Poštovani gledalci, dobroveče. Evo nas u još jednom izdanju emisije koja već postaje standardna na talasima televizije Duga. Emisija Naš gost, naš večerašnji gost, opet me je dao na muku kao i neki od prethodnih gostiju. Ja jednostavno ne znam kako da ga predstavim. Da je kompozitor jeste, da je aranžer jeste, da je muzičar jeste, da je tekstopisac jeste, da je sve ono što je u kontaktu ili u kontekstu sa muzikom, sve on to jeste. Naš večerašnji gost, gospodin Adamov Jovan. Dobroveče svim gledaocima televizije Duga. Jovane, dobroveče i dobro vi nama došli. Kažite mi sada kako da vas predstavim? Kao kompozitoru, kao aranžera, kao tekstopisca, kao legendu muzičku koja hoda ili kako da vas predstavim? Jer vi zaista to jeste. Muzički radnik, ne znam ni sam, kao što ste rekli, u svim mogućim oblastima, počev od sviranja pa do preko autorskog rada do organizacije, u svim poslovima sam se okušao i pošto je to bilo uspešno dugogodišnje, valjda se onda to i kači uz zanimanje. Prosto Joca, naš Joca kaže, iz Novog Sada. Prosto Joca iz Novog Sada, čovek koji je napravio bezbroj hitova koji se i dan danas izvode, čovek koji je sarađivao sa svim muzičarima iz one velike Jugoslavije, iz ove sadašnje Jugoslavije, a sa mnogo, mnogo muzičara iz cele Evrope i sveta. Joco, kada je počelo vaše druženje sa muzikom i na koji način? Pa, tako reći, od rođenja u kući na zidu visila je violina, u drugoj futroli naslonjena na zidu u ćošku još jedna violina, pa jedna gitara, pa jedan kontrabas. Otac je bio pasionirani amater muzičar, vrlo vredan član kulturno umetničkog društva Proleter u Čoki i glumom se bavio, tako da muzika je bila u kući prisutna sve vreme, a ja sam, hajde da kažem, amaterski, ali već zarađivao, počeo sam da sviram na igrankama kad sam imao 9 godina, u toj istoj mojoj rodnoj Čoki u Banatu. I tako je sve počelo. Onda su počeli da hodaju Vojvodinom razne trupe, estradne grupe, poput, stariji će se setiti, Frulaša Save Jeremića, onda Radojka i Tine Živković, pa mnogi tada vrlo Toša Elezović harmonikaš, i uvek je, ih je interesovalo da li ima u lokalnoj sredini neki mlađi muzičar. Trebalo im je jeftina radna snaga, kako mi to kažemo. I ja sam tu nekako bio vrlo zgodna varijanta, nisu morali da dovode profesionalnog nekog muzičara iz Beograda, jer M je skup prevoz, M je i honorar veći. Čuli su oni tu da ima neki Joca kojeg je klinac koji opasno svira gitaru, svira sam svašta. Njima je baš falila gitara, kad je falila gitara, svirao sam gitaru, kad je violina, svirao sam violinu, kasnije kontrabas i tako. I to je počelo prvo moje druženje sa profesionalnim muzičarima. Tada mi nismo imali ni telefona, to su bila ta neka vremena, ja sam rastao u Čoki u Selumom, rodnom, ali su se našli načini kako da komuniciramo i posle nekih godina mog amaterskog sviranja prešao sam u Novi Sad, pošto u Senti, gde sam učio osmogodišnju školu, tadašnju osnovnu školu, nije bilo više nego 6 razreda muzičke škole. Zbog razloga dalje školovanja sam prešao u Novi Sad 56. i od 56. sam tu. Tako da od 56. znam sve šta se u Novom Sadu dešavalo, ništa se ne može sakriti. Ništa ne želimo ni da sakrijemo, naprotiv, sve što se dešavalo u Novom Sadu u to doba sigurno je interesantno za naše gledalce, interesantno je za sve nas, poštovani gledalci, ukoliko želite. Joco, rekli ste da ste dugo u Novom Sadu, ostavili ste neizbrisiv trag u muzici Novog Sada, u muzici Jugoslavije, na bezbroj festivala. Koji vam je ovako od bezbroj nagrada, ajde da ne pitam koji je, nego od bezbroj nagrada, kako na vas i kakav utisak je na vas ostavila nagrada za Zmajeve dečje igre koju ste dobili 87. godine? Pa bilo je vrlo neočekivano. Naime, to je bilo vreme kada sam ja onako izuzetno prisutan bio u svemu. Sve me zanimalo, znači beskrajnog interesovanja. I u dogovoru sa tadašnjim direktorom Zmajevih igara, Radetom Obrenovićem,
dogovorim se da, ajde da uvedemo muziku. Do tada je to bilo do pre 30 godina, uglavnom bio pesnički susret. Skupi se grupa istaknutih književnika, govore svoje stihove, malo se druže, ali to su uglavnom bile kamerne priredbe. U radio Novom Sadu tada je postojao Big Band, jedan sjajano veliki zabavni orkestar, i bilo je prosto šteta ja sam brinuo o tome da i taj orkestar što više mogućih nastupa ima. I onda jedna zgodna prilika, jedan internacionalni poetski festival u Novom Sadu koji je već imao određenog staža, ljudi koji se bave pisanjem muzike, zašto ne bi sada predstavili neku savremenu dečiju pesmu na stihove književnika, znači da nisu to samo štos pesme, i da se malo maknemo onih višnjčica rod rodila i tako na čemu smo mi odrastali. Tome poslužio orkestar, poslužio su Zmajeve igre, i prosto to godine su odmicale, mi smo radili sve više i više, ideje su se množile, ideje su se realizovale, bilo je i s kim da se radi, bilo je i para tada. Tako da prosto su bili jako dobri programi i neki su se ljudi setili da sam valjda zaslužan da sam nešto dobro uradio, i predložili su me za Zmajevu nagradu. To je pitanje vezano i nevezano za muziku. U vaše vojničko doba vi ste dobili jedan zadatak, nešto da uradite. Normalno starešine od koga bi vojnik dobio zadatak. Vi ste taj zadatak uradili i posle ste bili, da ne kažem grubo, ali najmanje omiljeni vojnik. Jer je to što ste vi uradili svako jutro na stotine hiljada vojnika budilo i teralo iz kreveta da ustanu. Šta je to što ste vi uradili, pa su posle vojnici buđeni? Kad sam ja otišao na služenje vojnog roka, došla jedna ekipa iz radio televizije Novi Sad da snime šta mladi vojnik radi, mladi kompozitor, vojnik Jovan Adamo, šta radi u kasarni. I kad su oni obavili razgovor, pozove me komandant i izgrdi me načisto, kako se ja to nisam javio, da sam ja tu u vojsci, pa mislim nisam ja smatrao sam nekakva značajna figura. Dobro, u to vreme je to bilo u novinama, mnoge nagrade, festivali, Opatija, jedno, drugo, treće, i ljudi koji su pratili medije, za njih je to bilo značajno. I ja dobijem naredbu da to vojska je jedna neograničena inspiracija mladih ljudi i da od mene se očekuje da se ja novim vojničkim životom inspirišem i da napišem nešto značajno. I šta sad značajno, do tada nikad u životu nisam pisao ništa inspirisano vojničkim životom, a naročito ne koračnice. I kaže, imaš ti tu novinara, ima tu pesnika, idi ti to samo po garnizonu, ima 5000 ljudi, tu ima nekoliko hiljada sigurno tih ljudi, sigurno će nešto napisati pametno. Kome god sam se ja obratio od ovih pisaca, novinara koji su se prijavili kao pisci, pre svega da budu oslobođeni, zna se kako se to, da bi se u vojsci strugnulo od onih vežbi i od strojevih koraka, niko nije hteo da se bavi tim mojim problemom. A ja sam jedini dobio zadatak i ja odgovaram za to. A predavnom je bio letnji splitski festival, ako sad to ne izvršim zadatak, neće me pustiti na odmor da idem na festival. I ja razmišljam šta je, znači nešto o plavcima, o vojnicima, i sada ne pričam da te detalje, to je već jedna anegdota. Te godine ja napišem pesmu Hej vojnici i vazduhoplovci. I onako što se radi, pošaljem na tadašnji armijski festival, ajde već kad je napisano da i tamo bude, i ona pokupi sve moguće nagrade publike, stručnog žirija, i postane neka vrsta himne, postala je himna ratnog vazduhoplovstva. I dugo se ona prosto nije silazila sa repertoara, dugo godina. I ja sam se tu, prosto ona nije bila obojena ničim, ni partijom, ni JNA, ni ništa, bavila se, samo se spominje vojnici vazduhoplovci, a mi smo trpali zato zbog njenih godina. Ja mislim da na ovom snimku nije bila još ni punoletna, ne mislim, nego sam siguran da je to imala tako nekih 15-16 godina, ali je, kažem, svojim intelektom, svojom zrelošću, mentalnom zrelošću i opšte kao izgledom, već daleko nadmašivala svoju
generacije i to je prvi nastup bio mimo dečjih festivala. Ako dozvolite da pogledamo prilog broj 6, vi ćete, dragi gledalci, vidjeti o kome se radi. Ljubav nek sjaj